jeste ovog leta radimo u svim vrtićima. Vrtić Lani je i bio u planu da se adaptira i sređuje dvorište. Prošle nedelje smo završili sa radovima, asfaltiranje je vrednost radova 700.000. Vrtić Bambi se dogradio, kao što je i rekao naš gradonačelnik, oko 100 kvadrata. Vrednost radova preko 4 miliona dinara. Tu smo proširili jednu radnu prostoriju za decu, prostoriju za trijažu i prednji ulaz, glavni ulaz smo sredili za ulaz za našu decu. Od danas kreću radovi u Promajskom cvetu. Vrednost radova je preko 18 miliona. Učešće našeg grada je 5 miliona i 100. Mogu da kažem da smo u Zmaju završili podove. Vrednost je bila nekih 900.000 dinara. Radimo trenutno stolariju u vrtiću Zmaj. Vrednost radova oko 600.000 dinara. Inače, ostale su nam još kapije u Promajskom cvetu da promenimo, 700.000 dinara. I završavamo ogradu od prošle godine u Promajskom cvetu i ogradu u Crvenkapi. Inače, sve je to učešće našeg grada. Osim u Promajskom cvetu, nekih 16 miliona iz ministarstva Slavice Đukić-Dejanović.